U sali Skupštine opštine Šid danas je održana još jedna sednica lokalnog parlamenta kojom je predsedavao Tihomir Stamenković, predsednik Skupštine opštine Šid. Na jednu od veoma važnih i odgovornih funkcija u gradu za sekretara Skupštine opštine Šid, umesto Romka Papuge koji je preminuo 25. maja, danas je postavljen diplomirani pravnik Branislav Nonković iz Šida. Među važnim odlukama koje su danas donete bila je i druga izmena odluke o budžetu opštine Šid za 2022. godinu zbog kapitalnih projekata koji će se raditi u našoj opštini. Diskutujući po ovoj tački dnevnog reda, predsednik opštine Šid Zoran Semenović istakao je da su u poslednje dve godine projekti u našoj opštini po broju, važnosti i vrednosti premašili sve ono što je urađeno u 12 godina pre toga. Na današnjoj sednici usvojen je i dugoročni plan razvoja opštine Šid do 2028. godine, za koju je podrška stigla i od viših instanci. Mi tim planom predviđamo sve one projekte i sve naše prioritetne ciljeve za period od 7 godina, sve ono što planiramo da realizujemo u različitim oblastima. Tokom izrade plana koji je trajao nekih 10 meseci, radile su tri tematske grupe za ekonomski razvoj, za društveni razvoj, za infrastrukturu, komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine. Svi članovi tih radnih grupa su dakle tokom celog procesa izrade imali mogućnost da daju svoje primedbe, da daju predloge različitih vrsta projekata, tako da je sve, da kažem, proteklo onako na jedan participativan način. Sve smo objavljivali na sajtu opštine Šid u okviru banera Plan razvoja, sve dokumente, sve izveštaje sa konsultacija. Takođe imali smo jedno radno telo koje je nazvano Partnerski forum, koji je sadržao ne samo članove radnih grupa, nego i druge aktere u lokalnoj zajednici i privredni sektor i civilni sektor. Plan razvoja je, da kažem, prvo je skrenuta pažnja na analizu trenutnog stanja, znači kakvo je naše trenutno stanje u različitim oblastima. Nakon toga su definisani prioritetni ciljevi, njih je 14 u okviru ovog plana. Potom su definisane sve one mere koje je potrebno realizovati, odnosno svi oni projekti kako bi se ti ciljevi ostvarili. Takođe, na kraju samog tog procesa organizovana je javna rasprava. Javna rasprava je trajala 20 dana i polovinom aprila smo imali jedan otvoren sastanak na kojem su građani i sve zainteresovane strane imali mogućnost da još jednom daju svoje predloge ili sugestije ili primedbe. Kako tih primedbi nije bilo, dakle, mi smo dalje uputili taj nacrt plana na opštinsko veće, a potom i na Skupštinu na usvajanje. Načelnica opštinske uprave Bojana Mravik podnela je danas izveštaj o radu opštinske uprave opštine Šid za 2021. godinu. Odbornici su usvojili izveštaj o radu naših javnih preduzeća za prva tri meseca ove godine. Tokom diskusije o javnom komunalnom preduzeću Standard, direktor Slavica Sremac iznela je podatak da je naplata od građana malo povećana i da ona sada iznosi od 75 do 85%. Ujedno je pozvala građane da plate svoje zaostale obaveze kroz mogući reprogram duga. Pokrajinska poslanica Dejana Krsmanović apelovao je na svest naših građana o značaju održavanja čistoće i higijene u gradu i između ostalog je rekla da divlje deponije čije uklanjanje košta ne prave građani Beočine ili Sremske Mitrovice, nego mi sami.